mi smo pre 10 dana prešli na ovaj nastavu. Vezano za to smo dobili stručno uputstvo o organizaciji rada srednje škole, o tome ću nešto kasnije. Šta da kažem, nastava se odvija. Neću da kažem da nema problema, neću da kažem da se odvija nesmetano, ali se nastava odvija definitivno. Da, svedoci smo svi da nisu ovo normalni uslovi za rad škola, nisu normalni uslovi za odvijanje obrazovnog vaspitnog rada, ali mogu da kažem da eto, nije lako ni deci, ni učenicima, ni našim, ni učenicima drugih škola, ali verujte da nije lako ni profesorima, ni nastavnicima, ni učiteljima. Znači, njima je mnogo teže nego kada su to normalni uslovi za rad. I nije fraza da živa reč nastavnika ne može da zameni ni jedan Viber, ni jedan Teams, ni jedan Zoom. Nastavnici su 24 časa dostupni učenicima, da li neko ima jedno deljenje, dva ili tri, to su 30, 60, 90 deteta, gde ste vi njima dostupni 24 časa, gde neko šalje pitanja, neko zadatke, neko nešto pita, nije mu jasno, tako da je izuzetno teško. Oni se trude da daju sve od sebe, da deca budu što manje uskraćena tog znanja koje treba da steknu u ovoj školi i u svim školama. Tako da ima problema, ali idemo dalje. Ja sam u komunikaciji naravno sa ostalim kolegama iz srednje škole, pre svega srednje škole iz Pirota, i mogu da kažem da se svuda nastava odvija, da smo svi ispoštovali ovo uputstvo Ministarstva prosvete, da kažu, javljaju se neke sitne poteškoće koje u hodu rešavamo. Dobro u svemu tome što škole, da ne kažem direktori iz škole i nastavnička veća imaju neku autonomiju sada. Znači, postoje neka pravila koje su nedvosmislena i koje moramo da poštujemo i neko uputstvo, ali s druge strane postoji neki vid slobode da možemo i sami se prilagođavamo, kažem, takvi sustavi da moramo da nije isto kada je u pitanju srednja stručna škola, kao što je ekonomska, tehnička, molekularska, srednja stručna, ili kada je u pitanju gimnazija. Postoje neka posebna pravila i za praktičnu nastavu, za blok nastavu, za vežbe i tako dalje. Ali, kažem, idemo, s obzirom na uslove, ipak je ovo neka viša sila, neki vanredni uslovi, ja sam zadovoljan kako to ide.